Pa što se tiče priprema, za sad je sve ok, radimo naporno, malo drugačiji režim rada nego do sad, pošto imamo malo vremena da se spremimo za Evropu, tako da sam zadovoljan pripremama. Što se tiče te šanse, to sam već rekao, mislim da sam je zaslužio svojim radom i trudom. Ako je budem dobio, znam da ću iskoristiti na najbolji mogući način, a sve ostalo na šefu. Pa jeste, u principu, mislim da je retko ko prošao kroz ono što sam prošao ja, tako da novu šansu jesam zaslužio, znam da to što je bilo da je prošlo, tako da ne plašim se nove. Ja sam sigurno, to što mi se događalo, naravno da mislim da je samo moglo da mi pomogne u nekom mom daljem razvoju, da što pre shvatim neke stvari, tako da mislim da, eto, u principu to mogu da izvučim i neke pouke iz svega toga. Jeste, on je, kažem, uneo nešto novo, ovo je malo drugačiji režim, tako da dosta se više radi sa loptom, radimo na završnici, tako da za sad je dobro, treninzi su zanimljivi i mislim da ćemo se vrlo dobro. Pa pratili smo svi, čim se završio žreb, odmah smo gledali, mislim da je realnije da će nam protivnik biti sa Islanda, ali u principu znam da smo mi favoriti kako god bude, tako da ćemo ići na pobedu, naravno.